Ćao ljudi, dobrodošli u moj Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, vaš domaćin. Na samom početku veliko hvala kompaniji CHI Logistics Inc. koja nam je ustupila prostor za snimanje. Ukoliko želite da podržite ovaj projekat jednokratnim donacijama putem PayPala, link za to se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode. A moj današnji gost je Stefan Drašković, momak koji je otišao 2009. godine na studije u Ameriku preko sportske stipendije, to jest fudbala. Stefane, dobrodošao. Hvala na pozivu i drago mi je da sam u tvom podcastu, drago mi je da sam opet u Novom Sadu. Vežu me lepe uspomene za ovaj grad, tako da nadam se ćemo spojiti lepo i korisno danas da gledaoci čuju nešto novo i neke zanimljive informacije koje će im možda pomoći u njihovom možda odabiru Amerike ili generalno viđenju celokupnog sistema i države Amerike. Ti si danas tu sa nama da pričamo o sportu, najviše kažemo o fudbalu, fudbalu u Americi, fudbalu u Srbiji, da kažemo da uporedimo te neke stvari, da prođemo kroz taj neki tvoj život, kroz koleđ, kroz kasni master studije i danas eto, akademije koje držiš, pa eto možemo početi sa pričom otkud ti u Americi, otkud uopšte stipendija za Ameriku, kako, šta, gde. Tako je, ja sam u fudbalu, da kažem, ceo život. Počeo sam treniram od svoje 7. godine i onako gurao sam do svoje 18. to dosta dobro. Bio na nekim višim nivoima, ali u nekom trenutku nije mi se svidjela neke opcije koje sam imao za nastavak te neke profesionalne karijere. I druga opcija koja je bila Amerika, gdje ti nudi da možeš da spojiš obrazovanje sa sportom. I tu kod mene nije bilo puno razmišljanja šta dalje raditi. Ja sam se odlučio da nastavim dalje. U mojoj nekoj glavi je tada bilo da želim samo da idem u tri velika grada, New York, Miami i Los Angeles. Nisam znao neke sitnice kako celokupan taj college sistem u Americi radi, kako su college sistemi postavljen gde su možda ti neki najbolji koleđi, u stvari gradovi za sebe. I u tom možda nekom mom neznanju ja sam odbio neke ponude koje su u ovom trenutku kada gledam sa ove distance bili dosta dobri, vrlo lepi koleđi, možda u 10 najboljih, jedan od njih je Južna Karolina, jedan od njih je isto koleđ na Floridi, gde je onako na vodi, plaže, lepo vreme, ali ja sam bio zacrtao neke druge stvari i na kraju sam i ostvario. Koliko je bilo teško tada u tvoje vreme pronaći stipendiju za to? Koliko je teško dobiti to, pronaći ljude, spremiti papire? To je bilo malo vreme, sam početak nekog interneta kod nas. Tako je, sad kod nas je to bio početak interneta, u Americi je to je bilo 2009. godina, kod njih je to zaživelo dosta brzo i njihov ceo taj internet, kada uporedimo neku brzinu interneta, kod njih je bilo dosta brže nego kod nas. I ti onda praviš svoje videe, praviš neke svoje highlightove, to je trebalo onda okačiti na YouTube, a upload u to vreme je bio onako dosta spor, pa se onda trebalo slati te svoje highlightove trenerima, FedExom ili nekim drugim alternativnim metodama koje u to vreme nisu bili jeftini. Pa smo se onda snalazili, sad je to onako dosta lakše, ali ako je meni lakše i ostalima, znači veća je konkurencija. Tako da ja sam imao, da kažem, mora se imati sreće, imao sam neke poznanike koji su tamo bili, koji su me možda preporučili nekim koleđima, tako da svidio sam se trenerima, dobio sam nekih 3-4 ponude koje su se meni svidela, odlučio sam se za New York i u New Yorku sam od 2009. godine do prošle godine onako bilo baš full time. Kakva je situacija bila s New Yorkom 2009. godine posle one finansijske krize koja se desila godinu dana pre toga? Da, pa finansijsku krizu ja sam gledao na vestima i na tim nekim portalima, to je onako u mom nekom poimanju bilo dosta daleko, jer proživjeti 90. i bombardovanje i ratove, sad kad ti neko kaže kriza,
Znaš, sad kao neko izgubio posao, a do pre 10 godina smo, da kažeš, kupovali hleb i mleko u redovima. Odeš tamo i vidiš, oseti se kriza, vidiš da ljudi gube poslove, gube kuće, ali u to vreme moj koleđ je bio u nekoj kao ekspanziji gde su investirali u neke terene, pravili smo neke sportske komplekse. Moj koleđ je u to vreme bio jedan od retkih u tom delu Amerike koji je imao i program za avijaciju, gde je imao svoj mini aerodrom, imao je nekoliko desetina svojih Cessna aviona, imao je najsavremeniji centar za obuku kontrola letenja, tako da ja kada sam otišao, meni je to sve izgledalo lepo, slušao sam o toj krizi, ali ja je lično nisam doživeo i nisam imao celokupan uvid kako je to tako bilo. Koji je to bio koleđ u pitanju? To je bio Dowling College na Long Islandu. To ja kažem u sredini Long Islanda između Hamptonsa, što svi znaju iz filmova, iz nekih serija, i Manhattana. To je na nekih 45 minuta od Manhattana i 45 minuta od Hamptonsa, tako da sam bio tu u nekoj sredini. Jesi živio tad na kampusu ili si imao neki svoj smeštaj negde? Bio sam na kampusu i taj moj koleđ je imao i naših nekih ostalih sportista, bile su tu neke odbojkašice iz Crne Gore, bili su košarkaši iz naše zemlje, bili su veslači, tako da bilo je onako mala balkanska zajednica u to vreme tamo. Kako izgleda život na Long Islandu 2009. godine, obzirom, to je generalno u New Yorku, obzirom na to da tad internet nije bio toliko razvijen, jeste bio, ali nije bilo toliko dana, to jest nije bilo ta tehnologija tih telefona, svega instant kao danas. Kako ti izgledalo onda, da kažem, taj neki Manhattan ili posle Long Island? Pa, Manhattan, kada se ode prvi put tamo, to stvarno izgleda impresivno. Celokupan grad, ali ja kažem, grad kao grad jeste impresivan, ali ljudi čine taj grad i to ono što mu daje taj neki poseban vibe gde su ljudi, svaka jedinka za sebe, ima neku svoju auru gde svako je usređen na svoje nešto i gura, zamislio taj dan nešto da radi i ide i svi tako nešto trče, svi nešto jure, svi drže tu Starbucks kafu u ruci i idu da ostvare svoj cilj što su zacrtali za taj dan. Long Island je opet drugačiji, to je onako srednja viša klasa američka gde su onako porodični ljudi, gde ne možete da funkcionišete bez kola, ali su to izuzetno lepi krajevi, onako baš kao na filmovima kada opisuju i prikazuju te neke kuće, zajednice, i onda kada hoćete da odete u neku gužvu, odete na Manhattan, ako hoćete na plaže, odete u Hamptonse, tako da oni su to lepo spojili. Kakav je bio život kampusu, kako je bio koleđ generalno, kakav sastav je bio koleđa, da kažem tako, kvalitet obrazovanja, nastave, generalno kažem, koleđ. Da, pa koleđ sistem generalno u Americi je vrlo, vrlo sličan jedno drugo, znači svaki koleđ, u zavisnosti od veličine, zavisi kakva će biti nastava. Veći koleđi imaju više učenika, pa se onda tu vi morate da se usređujete kako ćete da učite. Kad su manje grupe, profesori mogu više vama da budu posvećeni. Moj koleđ je generalno bio manji, časovi su bili do između 20 i 30 učenika, gde si mogao da imaš neki, da kažem, prisniji odnos s profesorom ako ti nešto treba, ako nešto ne shvataš, da može da ti objasni, da može da ti posveti vreme. Generalno, moj koleđ je bio, pretežno su to Amerikanci gde su išli za pilote, za kontrolu letenja, a opet mi internacionalci smo se uvek odlučivali za te neke financije, računovodstva, business managemente i tako te neke stvari gde smo, da kažemo, videli da možemo da napredujemo kada možda završimo taj faks. Ti si zapravo trebao da budeš kontrolor leta, tako, ali si imao situaciju da ipak nisi mogao zbog... Pa tako je, ja kada sam otišao tamo, ja sam onda pogledao šta koleđ nudi i to mi je bilo onako jako, jako zanimljivo.
i pre nego što sam otišao mi je to bilo zanimljivo. Kada sam došao na koleđ, taj ceo kompleks toga je bio jako, jako impresivan i ja sam se odlučio da pokušam da studiram to. Međutim, ja sam tako prošao tih 4-5 predmeta, međutim na svakom predmetu ja vidim da nema internacionalaca uopšte, znači to su sve Amerikanci. I i onda sam se zapitao zašto. Nisam ja sigurno izmislio toplu vodu. I onda su oni u meni objasnili, profesori kasnije, da kontrolor leta u Americi mora da bude američki državljanin. Ja u to vreme, ne da nisam bio američki državljanin, nego sam bio student na studentskoj vizi. I tako sam se onda prebacio, sva sreća na vreme, nisam izgubio to neko vreme koje bi možda da sam se kasnije prebacio bi morao da duže studiram, a sam ukomponovao to na kraju da sam imao kao taj neki minor aviation management, a završio sam financije. Tako da te osnovne studije uspeo sam da uklopim. Kakva je bila situacija sa sportom? Ti si tamo otišao zapravo da igraš fudbal, tako? Tako je. Kako je izgledao fudbal 2009-10. Godine kad si počeo tamo? Da, pa ja sam ovde igrao u dosta dobrom klubu. Ja sam igrao u OFK Beogradu kad je OFK Beograd bio dosta jak i cenio se. Moja generacija je tada osvojila dve titule prvaka države i ja sam otišao iz nekog kluba koji je bio jako organizovan, gde su to fudbaleri, da kažemo, mi smo bili profesionalci. Odlaziš tamo gde to onako nije to kako sam ja baš zamislio, ali ekipa je bila dobra od tih internacionalaca koja je činila možda 50% i onda imaš 50% nekih Amerikanaca koji nisu na nekom zavidnom nivou, ali ti internacionalci su bili dosta dobri, znači to su bili igrači iz Švedske, iz Norveške, iz Afrike, znači iz Malija, bili su čak i iz Azije neki, tako da mi smo imali internacionalnu ekipu gde smo podržavali jedne druge i gurali smo dosta dobro. Mi smo u mojoj drugoj godini stigli do polufinala državnog prvenstva u Americi, znači stigli smo na taj neki Final Four, tako da i tu sam imao uspehe i mogao sam da vidim šta znači daleko dogurati u tom nekom college svetu, u tom nekom NCAA-u u Americi. Kad si završio studije, koji ti je bio sledeći korak? Da ostaneš u Americi ili da se vratiš za Srbiju? Pa meni je uvijek bio cilj da kada sam već tamo, hoću da probam tamo, jer kući uvek možeš da se vratiš. Ja kada sam završio osnovne studije, ja sam dobio ponudu koleđa da ostanem, da budem pomoćni trener na fakultetu. U to vreme moj trener je bio i profesor, znači ja bih bio asistent na nastavi, a oni bi iz uzvrat meni sponzorisali zelenu kartu i platili bi mi master studije. Zelenu kartu je mnogo lakše dobiti u Americi kada vam sponzorišu te ne non-profit organizacije, znači ili škole ili bolnice, jer oni mnogo lakše dobiju ulaz nego te neke biznis firme koje se bave nekim opštim poslovima. Tako da ja sam te dve godine bio asistent na faksu i pomoćni trener, usput završavao i MBA, informacijne sisteme, tako da sam onako spojio sve lepo i korisno. Kako ti izgledalo biti asistent u nastavi na koleđu u Americi? Pa, moj tada trener, profesor, je predavao psihologiju u sportu. I to je mene onako zanimalo, zato što sam ja već u to vreme znao da ću se ja baviti sportom u nekom obliku. Da li kao trener, da li kao neka druga funkcija, ali sam znao da ću biti u sportu. I onda me taj deo sporta, to je ta nauka, zanimala da vidim kako to funkcioniše kada ste vi podređen grupi. Znači, vi kada ste kao trener ili kada ste kao funkcioner, ne pazite samo na sebe. Kao ja kada sam igrao fudbal, vi kao fudbaler, ja samo pazim na svoju ishranu, na svoju formu. Vi kada ste trener, vi morate da pazite na 18 ili 20 igrača, morate da pazite na hemiju u firmi, morate, to jest u timu, morate da pazite
kad ko ima odmore, kad ko posti, kad ko ustaje, i onda sam učio kroz to njegovo predavanje, sam učio, ja sam mu generalno pomagao u pravljenju tih nekih testova, tih nekih kvizova, i ja sam mu bio zadužen da ga generalno informišem u promenama u sportu, jer se sport se generalno menja na 2-3 godine, nevažno koji, da li košarka, da li fudbal, da li on je duše voleo hokej i bejsbol, ja nisam bio mnogo upućen u to, i onda sam mu ja gledao utakmice za neke, upoređivao finala Lige šampiona u fudbalu, na primjer kako je bilo 2005. ili kako je bilo 2015. da bi on to mogao da objasni studentima. A sad za kraj, za kraj studija, da kažem tako, kad si diplomirao, kad si imao neki pogled prilike na neki svet i to, kako bi uporedio fudbal u Srbiji i fudbal u Americi? Da kažemo to već kroz te neke promjene koje su počele se dešavaju, kako je to na kraju, to jest kako je to u tom periodu funkcionisalo? Na šta je to ličilo najviše? Pa dobro, fudbal je generalno u Americi u ekspanziji. Iz više razloga, vratno ćemo o tome pričati malo kasnije, ali fudbal ovde, kada se kreće da se trenira, krajnji cilj i osnovni cilj je da budete profesionalac, znači da budete profesionalni fudbaler. Tamo kada se krene da se trenira, roditeljima i samom detetu nije krajnji cilj da budu profesionalci. Njima je možda negde u glavi da dete ode na koleđ da igra fudbal, ali im je više ta neka socijalna, da je u društvu, da se bavi sportom, radne navike, da bude zdrav. I ono što je fudbal u prednosti u odnosu na druge sportove, prvo, to je sport koji je napolju, što je bitno da dete bude napolju, a drugo, to je aktivan sport, znači trči se konstantno za vreme treninga ili utakmice, dok kod nekih drugih sportova, znači hokej, koji je isto aktivan, ali to je sport koji se dešava u hali. Američki fudbal, koji oni najviše vole, nije previše aktivan, znači tu se pauzira na svakih 15-20 sekundi. Bejsbol, izuzetno neaktivan sport. Odbojka, opet sport koji je u sali, i košarka, sport koji je u sali. Tako da fudbal, vi generalno u zavisnosti gde ste u Americi, možete da igrate 12 meseci godišnje, da budete napolju i da vam dete bude aktivno. Ovde, opet, kažem, drugačiji su prioriteti, i meni je trebalo vremena da se priviknem šta tamo njihovo tržište traži, a na šta sam ja navikao ovde. Ali sam se brzo prebacio, vidio šta oni traže, pa sam spojio neko moje znanje što sam stekao ovde i upotrebio ga tamo. A što bi rekao za studije, razlike između, kažem, Srbije i Amerike? Gde je bolje, šta je bolje? Pa, dobro, malo je čudno da ja kažem kako je ovde ili tamo, zato što nisam ovde studirao. Ja mogu da kažem iskustva nekih možda mojih prijatelja, ali generalno svi misle da je studiranje u Americi podlačenje, zaokruživanje, dodavanje, ubacivanje tih nekih reči, što u suštini i jeste tačno, ali ja kažem, da bi vi zaokružili tačan odgovor, vi morate da znate to pitanje i tu tematiku, ili da bi ubacili tačnu reč, vi morate da znate o čemu se to radi, jedino oni vam uproste, da ne morate da znate celu knjigu od A do Š, da ne morate da učite formule, znači oni vam kažu donesite formule na čas, ne morate da učite, ono, nema potrebe. Čak su dosta predmeta je bilo, imate, to se zove open book, gde vi donesete knjigu sa sobom na test i daju vam test i vi rešavate. Sada knjiga vam ima 500 strana, vi ako ne znate gde se šta nalaze, vi ćete, nećete stići da uradite. Nego on to samo pomaže, da vam pomaže kao neka alatka da bi dalje rešili. Jer ja kad kažem, tada su meni profesori, ja kažem, mi ovde učimo sve i svašta, i u srednjoj školi i na fakultetu, koliko Brazil proizvede kafe, koliko Rusija proizvede čelika ili Kina, i onda oni su meni rekli, pa za 5 godina to ti neće trebati, jer ćeš to sve na internetu moći jednim klikom da nađeš, bolje su sve sredi nešto što će ti značiti, i
i što ćeš moći da iskoristiš kao prednost u odnosu na druge, nego što ćeš, što ti znaš neke tako podatke. Posle studija, posle mastera, kakva je bila situacija dalje? Ostaješ u Americi dalje da radiš kao trener? Moj prvi šef u Americi je bio čovjek koji nije imao fakultet, znači bio je samo sa srednjom školom, ali izuzetno pametan, izuzetno inteligentan, finansijski vrlo potkovan i čovjek je zaradio velike pare bez škole u Americi. I on je meni rekao jednu zanimljivu rečenicu koju ja i dan danas ponavljam i svima govorim, jer ja kada sam tada završavao, ja sam njega pitao da li može da me poveže sa nekim ljudima što se tiče poslova, neki kontakti gde bih ja mogao da krenem da radim, jer se tada krenulo da se osjeća kriza, nisu lako davali poslove, trebalo je da budete baš dobri da bi dobili posao, jer ja sam hteo u gradu, to jest na Manhattanu. I on je meni rekao, slušaj, imam dva pitanja ti postavim. Da li si najbolji u financijama, to jest u tvojoj klasi? Ja kažem, nisam najbolji, ali sam dobar. Kaže, ne pitam te to, da li si najbolji? Ja kažem, nisam. Šta si završio kao MBA? Ja kažem, informacijne sisteme. Da li si bio najbolji u tome? Ja kažem, nisam, ali bio sam među najboljima. Kaže, u Americi ćeš jedino uspeti ako radiš ono što najbolje znaš. Da li to bilo pravljenje ove čaše, da li to bilo pravljenje stolova, da li se bavio programiranjem ili tradovanjem na Wall Streetu, uspećeš ako radiš ono najbolje što znaš. Jer finansijske krize u Americi dolaze na svakih 10-15 godina, ciklični periodi i te neke srednje klase, ako ste u firmi, ako ste negde u sredini, vi dobijate prvi otkaz. Znači, ne dobija top management, ne dobijaju najbolji ljudi, najbolji programeri, nego dobijaju ovi bez koga firma može da nastavi dalje. On kaže, nemoj da dozvoliš da budeš taj, šta najbolje znaš? Ja kažem, pa najbolje znam fudbal. Kaže on, roditelji u Americi će poslednji dinar, to jest dolar, dati na svoje dete. Iako mi imamo neku percepciju da Amerikanci svoju decu onako gurnu sa strane i ostavi ih da rade što oni hoće, ulažu dosta u njih i on kaže, počni da se baviš fudbalom i počni da treniraš decu. Tako da ja eto, završio sam i te osnovne i master studije, ali sam se odlučio da treniram klince i počeo sam tada sa nekim lošim timovima, što se kaže, daj vam kad dođe dobar dan. To je bilo vrlo, kad se setim, vrlo jednostavno. Ja sam poslao par e-mailova, ja sam taj, igrao sam fudbal, da li ja mogu? Kaže, može, dođi, krećemo i tako je krenulo. Kad pričamo o finansiranju dece za sportove i to, kažeš, ulaganje u decu i to, koliko Amerikanci ulažu u decu, da kažem, kroz te neke sportove? Pa to je jedan zanimljiv podatak koji ja kada pričam ljudima, oni onako prvo se začude, a onda shvate koliko je to u stvari jedan veliki biznis i koliki je to u stvari pokretač jedne industrije u Americi, gde, ajde da kažemo, za fudbal prosečno roditelj potroši između 5 i 6 hiljada dolara godišnje na dete, što se tiče fudbala. A fudbal je jedan od najjeftinijih sportova za treniranje. Naprimer, to ono što smo pričali, najskuplji ili jedan od najskupljih sportova za bavljanje u Americi je odbojka. A razlog tome je zato što se ti najveći turniri tamo održavaju u to nekom Midwestu, u sredini Amerike, gde vi da bi došli do tamo morate da putujete. Ako dolazite sa zapadne obale ili sa istočne obale, znači morate da idete avionom. To su karte između sigurno 400-500 dolara po osobi. Ako ide s detetom, to je već 1000. Ostanete tamo 3 dana u hotelu, to je još 500-600. Da pojedete nešto, to je već 1500-2000 dolara. Minimum 10 turnira će takvih biti godišnje. Prosto računite samo na odbojku 20.000 dolara za jedno dete. A celokupna industrija tog nekog, to se zove youth sports, je 2019. bila 19 milijardi dolara.
sa po nekim novim projekcijama, kada smo, sad sam bio na nekim seminarima, pošto za vreme korone to je stalo, pa je sada za 2022. to je već bilo nekih 23-24 milijarde dolara. Da uporedim sa, na primjer, GDP-om Srbije, za prošlu godinu je bio 70 milijardi dolara, celokupna Srbija sve što radi je 70 milijardi dolara. A u Americi samo sport za decu je između 23 i 24 milijarde. NFL, koji je kod njih najpopularniji sport i najpopularnija, da kažemo, ta neka organizacija, oni su imali između, ja mislim, 17 i 19 milijardi dolara. Znači, u Americi zarađuje se više na deci, to jest u sportovima za decu, nego NFL, koji je onako industrija pravljenja para. Pa da, ali recimo nikad ne bih rekao za odbojku da je toliko skup sport, ono 4-5 puta više nego fudbal, da kažem soker u stvari po njihovom. Pa jest, zato što za fudbal ne treba mu puno ulaganja, znači da treba shorts, majica, lopta i on može da ide napolje. Odbojka je slično, ne treba tu nešto mnogo opreme, ali to putovanja, zato što su ti najbolji turniri generalno u Srednjišnjoj Americi, iz tog razloga je skupo. A neki ostali sportovi, na primjer hokej ili bejsbol, tu se već dosta troši na opremu, gde štab za hokej košta 200-300 dolara, bejsbol palica košta 200-300 dolara, koja se lomi vrlo, vrlo lako, a da ne pričamo o ostalim nekim zaštitnoj opremi i celokupno to, pa imaš gostujuću opremu, pa kada se igra kod kuće, pa opremu za treninge, to sve mora, kod njih je to sve razdvojeno i to košta. Tako da, ovi neki sportovi su skupi zbog opreme, a odbojka je skupa zbog putovanja. Pa da, to kažem, opet nikad ne bih rekao, recimo, čekaj, zar se futbolista ne putuje, gde se odvijaju ti turniri, to kako to bude? Turniri u Americi su isto jedna grana koja je jako, jako popularna i proizvodi jako puno para. A futbal u Americi igra između 3 do 5 miliona dece. Ali je fudbal generalno rasprostranjen od zapadne obale do istočne i dole na jugu. I mogućnost pravljanja tih turnira je višestruka. Tako da turniri što se tiče fudbala postoje u svakom delu Amerike i onda je na vama ili na timu da li hoćete da putujete ili hoćete da budete lokalno, da li zavisnosti od tima, kvaliteta tima, da li trebaju da idu negde daleko da budu pogledani od strane koleđ trenera. Ne znam, ako deca hoće da studiraju na zapadnoj obali, onda ja kao trener ću organizovati neki turnir na zapadnoj obali gde će ti neki treneri da ih pogledaju, tako da tu ima dosta opcija. U zavisnosti od tima i dinamike tima i roditelja i igrača, onda se odlučujemo da li će biti nešto bliže ili će biti nešto dalje. Ti si počeo da radiš baš kao trener posle studija, ali tako? Znači nisi više bio pomoćni trener, nego si bio baš trener. Ja sam bio pomoćni trener na fakultetu, to jest na faksu, na koleđu. Ali posle? To su dve različite industrije. Koleđ sport i neki sport za decu. Ja sam se odlučio da pređem na mlađe i tu sam krenuo od nekih timova, znači to su bilo deca od 12-13 godina, koja su, to imaju onako rangiranju A tim, B tim, C tim, ja kao nov, ja dobiješ najlošije, pa pokaži se. Tako da ja sam dobio te neke najlošije timove, ali sad kad pogledam unazad, sa njima sam najviše uživao. Jer to je bio neki moj početak i njihov neki početak dodira sa fudbalom, tako da je onako sa nekom lepim sećanjima se uvek setim tih stvari. Kako je to bilo biti trener za decu fudbala u Americi? Nije lako, ali nije lako zato što znam, ja sam to upoređivao kada sam ja trenirao i kakvi su uslovi bili ovde, gde sistem u Americi se zove pay to play.
Znači, morate da platite da bi igrali. A ja sam u Srbiji bio plaćen da bih igrao. To su bile neke stipendijice, nisu to bile neke velike pare, ali meni je bila plaćena oprema, meni su bili plaćeni pripreme, putovanja. U Americi je to totalno drugi sistem gde vi sve plaćate. Znači, od registracije igrača do opreme, do plaćanja trenera, do plaćanja putovanja. I generalno u Americi oni za sve što misle da plate, oni misle da mogu da kažu šta hoće, kako hoće, zašto igraju, zašto ne igraju deca. Generalno pravila tamo su drugačije, svako dete mora da igra minimum 50% utakmice. Meni se dešavalo, ja kada sam igrao, kada sam bio u lošoj formi, ne uđeš po 2-3 utakmice ni minut. Znači, odeš, imaš gostovanje u Somboru, pa onda igraš u Beogradu sljedeći vikend, pa onda odeš u Niš ili u Leskovac. To su daleka putovanja, ne uđem ni minut, ali tu nema velike diskusije. Znam zašto sam tu, pokaži se na treningu, zaradiš neke minute, igraš, a ovamo nije. Ovamo svako mora da igra minimum pola utakmice, a vi onda kao trener uvek morate da balansirate njihovo vreme, to jest koliko će igrati, sa nekim rezultatima, jer niko neće da igra da gubi. A onda opet i traže da imaju neku zabavu. Ja kažem, taj vid tamo treniranja je najteži, zato što vi kada ste profesionalac ili odete u neki viši nivo, vi znate zašto ste tamo. I igrao, ne igrao, tu nema neke velike dileme. Ili ako se bavite baš nekim rekreativnim stvarima, tu rezultat i neki napredak isto nikoga ne zanima. A ovo je neka ta srednja niša gde se traži i zabava i rezultat i da dete napreduje. I onda vi kao trener morate sve te tri stvari da ukomponujete da bi roditelji bili zadovoljni, jer na kraju dana oni plaćaju. A ja kao trener tada donosim profit svoje, to jest u toj akademiji koju sam radio, jer ja ako ne radim dobro ili ako roditelji nisu zadovoljni, oni će otići u neki drugi klub, samim tim moja akademija gubi profit, samim tim mene će zove moj šef i kaže šta se tu dešava. Tako da to je onako, treba spojiti i neke kockice da se poklope da bi to sve valjalo. A sa kojim uzrastom si radio tamo? Pa ja sam počeo sa tim uzrastom od 12 do 13, 14 godina, što je u neku ruku i najlakši, jer tada deca već možeš da imaš neku komunikaciju sa njima, možeš da radiš neke produktivne treninge, jer deca kada su dosta mala, pogotovo sad u posljednje vreme, imaju strašan poremećaj pažnje, gde treninzi ne mogu da traju više od pola sata, 45 minuta, i tu više nije fudbal. Tu je, to treba se obraćati pažnju na neke totalno druge stvari. A onda opet deca kada uđu u tu neki period 16, 17, 18 godina, oni su prevashodno zaduženi i usređuju se da idu na koleđ. I onda treba ih spremati taj koleđ proces, papirologija, šta se njih očekuje na koleđu i tako dalje. Tako da taj neki uzrast od 12 do 13, 14, 15 godina je najlepši, jer je samo fudbal. Tako da ja sam to počeo i onda sam ja shvatio, meni je to kasnije moj šef rekao, pa nisi ti to slučajno počeo, jer sam ja tebi dao to najlakše, jer tu možeš najlakše da se snađeš. Jer da sam ti dao klince odmah od 6-7 godina, ti bi odustao posle 3 treninga, ili da sam ti dao starije, to bi bio prevelike zaloga i za neki početak. Koliko ti je iskustvo sa faksa, to je da kažem, kad si bio pomoćni trener, koliko ti je to pomoglo dalje za tvoju karijeru? Pa nije mi pomoglo uopšte, zato što to je, taj sport se zove isto fudbal, ali kroz dalje tu neku edukaciju što sam ja nastavio u sportu, generalno je fudbal podeljen u tri etape, znači imaš od 7. do tipa 12. godine, gde se učite i neki neke tehničke stvari, onda od 12. do tipa 15. godine ti učiš neke taktičke stvari na terenu, a onda od 15. do 18. godine
da kažem, tu se već traži neki rezultati gde sklapaš te neke tehničko-taktičke stvari i ovaj, ta neka iskustva sa koleđa gde ti radiš sa odraslim ljudima, gde niko nema, ovaj, niko se ne ljuti ako ne igra ili niko se ne ljuti ovaj, ako ne uđe ili ako ga izmeniš, zato što svi znamo zašto smo tu, na kraju dana se gleda rezultat i šta piše na semaforu, a ovde je drugačije, ovde ti njih moraš da ih oblikuješ prevasno prvo kao ljude, a onda da ih oblikuješ i kao igrače, i onda uporedo kako sam dobio taj posao, ja sam krenuo i sa edukacijom, i onda sam shvatio da ovo što sam radio vamo, nema neke velike veze s ovim što radim sad. Koliko godina si radio kao trener? Kao trener tih običnih timova sam radio 7 godina. S tim što počeš od tih loših timova, onda dobijaš bolje i bolje. I, ovaj, i pred sam kraj, pre nego što sam preuzeo svoju akademiju, ja sam imao taj neki tim, to su bile devojčice, jer fudbal u Americi je, ženski fudbal je strašno zastupljen, malo se prebacujemo s teme na temu, ali njihov najpopularniji timski, da kažemo, tim je ženski američki nacionalni tim. Znači nije ni košarkaški tim, nije ni ni neki NFL ili bilo šta, ženski fudbalski tim je najpopularniji tim u Americi. Ja sam tada trenirao te neke devojčice koje sam preuzeo i i one su bile onako na početku talentovane, ali nisu bile na nivou gde su trebale da budu. Ja sam s njima tada bio 2-3 godine i one su tada bile, kada sam ja odlazio, su bile rangirane pete u državi. A otišao sam zbog jedne zanimljive stvari. U timu je bila ćerka od mog šefa. I u klubu se znalo, ja kada uzimam neki tim, kod mene nema mama od ovog, tata od ovog, mi radimo ovo, mi smo sposobni veliko, mi imamo puno para ili bilo šta, ja kažem, dao sam zanimljivo, u tom uvek citirio, kažem, Amerika je demokratija, ali kada pređete u ovu liniju terena, onda su moja pravila. I dosta su poštovali, većina njih je poštovala, i roditelji, i igrači, ja kažem, ne možete da imate uspeh ako svako radi ono što hoće. Ja sam postavio ta neka pravila gde igraju najbolji, gde za neko svoje vreme morate da zaslužite, radom na treningu, dolaskom na treningu, odnosom prema, generalno prema sportu, prema svojim kolegama. I ta igračica nije bila previše talentovana, zaslužila je da bude na timu, ja sam je stavio na tim, ali je bila među lošim. Nije imala puno prostora za igru i to je jako smetalo mom šefu. Nije to meni nikada iskazivao, ali u nekom trenutku njegove ženi je to jako smetalo, zato što ćerka dolazi kući nezadovoljna, nekada i uplakana zato što ne igra, i onda je ona njemu kroz neki razgovor rekla, pa ti si vlasnik akademije, ti si šef, pa možeš nešto da urodiš za svoju ćerku da makar igra. I mene su onda sklonili sa tog tima, uz neko obrazloženje, radi poboljšanja hemije među igračima, oni njima potrebna promena, treba im neko nov, i meni niko nije rekao zašto se to desilo, ali ja sam video sledeći trener koji ih je uzeo, on je onda stavljao tu igračicu da od samog starta je da igra više, i onda mi je bilo jasno šta je. Posle toga sam ja ostao 6 meseci tu, jer nisam želeo da neko moj radi i neke moje uspehe ni podaštava bez razloga, i onda sam napustio tu akademiju. A za to vreme, kako su ti bila putovanja po Americi? Si išao tako negde po Chicago, po nekim našim dijasporama, i si spavio s našim ljudima tamo, ili si, da kažem, gledao da ne budeš sa njima? Da, pa generalno moja akademija je napravljena od porodica, znači taj deo Amerike
su Amerikanci. I mi smo pretežno išli na američke turnire, proputovali smo dosta, sigurno ja sam u nekom trenutku brojao 32 state-a, što za neko ko ima, da kažemo, neki posao, da kažemo, kućni, da mogu da dođem kući uveče. Naši koji voze kamione, ja se uvek njima divim, oni su prošli sve najlepše predele Amerike i videli, ali eto, ja sam prošao, da kažem, neki tih 30-ak state-ova kroz ta neka putovanja i video jako lepe predele i video jako lepe i state-ove i ta neka mala mesta gde nikad ne bi ni pomislio da odem, a opet da nisam otišao, kada sam vidio, sigurno bi se pokajao. Šta bi ovako izdvojio od nekih par mesta gde bi se uvijek vratio da ih posetiš ponovo, ili koji bi, recimo, šta bi preporučio drugima da posete, a da nisu onako neka javna mesta gde svi znaju? Pa postoji jedno malo mesto na Floridi, skoro sam bio, zove se Sarasota, i to je onako, baš je onako ušuškano, malo mesto, plaže, odmah tu okean, ali onako sve je potaman, nema neke gužve, pretjerano, nije pretjerano turističko mesto da vam smeta ta neka buka, i to onako, to je nekih možda 45 minuta od Tampe. I eto, tamo sam bio i to mi je za sada od tih novih mesta što nikad nisam ni znao ni čuo, verovatno omiljeno. Reci mi, kakva je situacija sa prihodima trenera? Da li može lepo da se živi u Americi od treniranja dece? Ja kada sam se zaposlio, meni je tad moj šef rekao, znači, dobijaš part-time posao sa full-time platom. Jer rad sa decom, kao što sam rekao, je izuzetno lepo plaćen, ali nemate pravo na grešku. Nemate pravo da, ako uradite nešto što ne treba, vi tu završavate karijeru. Amerikanci generalno su radoholičari, tako da oni obično šta rade kao nastavnici od 9 do 3 i onda treniraju klince od 4 do 7. I onda malte ne imaju dve full time plate. Tako da, ali ko radi samo taj posao trenera, može, pogotovo u Njujorku. Za ostale delove Amerike to nije slučaj, ali u Njujorku može lepo da se žije. Kakva je situacija sa našim trenerima odavde? Da li neko može otići odavde za Ameriku da radi kao trener? Ja kada sam preuzeo akademiju gde sada radim, ja sam pokušao da dovedem neke naše trenere, neke kontakte, ljudi što su u tim vodama. Generalno postoji mogućnost, samo ja kada objašnjam ljudima da to nije profesionalno u smislu da se traži neke druge stvari kao što sam objasnio malo pre, onda to malo odvrati ljude. A onda šta sam pokušao sam naše trenere koji su već u Americi da dovedem, i bilo je nekih par pokušaja, bilo je nekih par razgovora, i nadam se u nekom skorijem periodu da ćemo realizovati. Zato što generalno u Americi fudbal drže Englezi i oni se drže jako blisko jedno drugom, jer Amerikanci kad čuju engleski akcenat što se tiče fudbala, oni odmah misle da ste vi bog fudbala, i onda oni zapošljavaju svoje trenere i drže se zajedno. I onda sam ja rekao što možda ne bi mi nešto tako radili kad već imamo šansu. Mi dolazimo do momenta kad ti otvaraš svoju akademiju. Kako je taj tekao proces otvaranja toga? Kako si došao do toga da otvoriš svoju akademiju? Cela ta priča iza toga, kako to sad, otkud, da kažem, ta? Pa, neki logičan sled je bio, znači, kada trenirate decu, krećete od nekih loših timova, pa sve bolji i bolji, i dostignete taj neki vrhunac gde jedino što je sledeća pozicija da vi postanete direktor akademije. U toj akademiji gde sam ja bio, ja nisam mogao da preuzmem tu, onda sam i otišao posle 6 meseci kad se sve to izdešavalo.
Mene su pozvali iz te neke akademije i da li bih ja želeo to da preuzmem. U Americi kad vam se takve šanse daju, tu nema mnogo razmišljanja. Da li ste spremni, niste spremni. Uzimate tu šansu i krećete da radite. Ja kada sam otišao tamo, to jest to nije daleko gde sam ja živeo, to je nekih možda pola sata, ta jedna akademija jedna od druge. Ja sam tu bio pun nekih ideja šta ja tu mogu da radim i šta tu može da se ispravi. Međutim, ja kada sam otišao tamo, ta akademija je bila onako u dosta lošem stanju. Imala je dobru osnovu, znači taj okrug gde je ta akademija je izuzetno razvijena, imaju dobre terene, imaju dobru tu infrastrukturu, ali sam sistem rada akademije bio jako loš, gde sam ja zatekao trenere koji ne dolaze na treninge, ne pojave se ili zakasne, ili sam njihov rad je bio dosta diskutabilan. Mi smo u tom periodu imali možda nekih između 180 i 200 polaznika i ja sam to u kratkom vremenskom periodu dosta onako lepo zategao i doveo neke svoje trenere koje sam znao od ranije, postavio neke zdrave osnove i započeo tu neku priču koja nije laka, zato što ta pozicija u Americi iziskuje da imate dosta iskustva, jer morate minimum dva neka ciklusa da prođete, znači da trenirate decu koji imaju od 7 do 18 godina, one tri faze što sam objašnjavao, da prođete minimum dva takva ciklična perioda da bi vi mogli da preuzmete akademiju, jer ste vi onda glavni za nadgledanje celog tog procesa. I ja sam to preuzeo, tada sam bio najmlađi, kažem, sportski direktor na istočnoj obali sa 30 godina i gde vi odlazite, ja odlazim na sastanke sa ostalim direktorima akademije, gde su to sve ljudi od 50 godina, Englezi, Amerikanci, ali ja se nikada nisam bojao ni izazova, ni neuspeha, jer ako ne probate, nećete nikad ni znati da li možete da uspete. Kako izgleda tvoj radni dan kao direktor akademije? U početku je to bilo onako dosta haotično, zato što sam morao da pazim na sve procese rada, znači od pravljenja treninga, zapošljavanja trenera, napretka tih igrača, do nekih osnovnih stvari, komunikacije sa roditeljima, komunikacija sa igračima ponaosob, što je neka isto i druga tema i druga priča. I to je onako dosta iziskuje vremena, ali vremenom kada zapošljavate dobre ljude, onda na njih možete da se oslonite, njima delegirate neke poslove koje onda oni radi i onda vi imate sve manje i manje posla, gde onda možete da budete taj neko koji će da nadgleda da ti svi procesi dobro funkcionišu. Evo, pre nego što otvorim poslednju temu za ovaj razgovor, a to je kongres, tebi da proverim s tobom situaciju u New Yorku i Long Islandu. Kakva je situacija sa bezbednosti? Da li se osjećaš bezbedno u Long Islandu? Da, to je zanimljiva priča. Jer ja kada sam otišao u Ameriku, ta neka sigurnost, ta neka osjećaj sigurnosti je bio na vrlo visokom nivou, gde onako ja nekad u šali kažem, ja sam mogao da odem za Srbiju, i ne moram da zaključavam kola, ne moram da zaključavam stan, zna da ću kad se budem vratio sve to zateći kako jeste bilo pre mog odlaska. Međutim, posle korone se to drastično promenilo. I to nije samo moj subjektivan osjećaj gde sam imao nekih iskustava, gde vam obiju kola, ukradu vam neke stvari, gde vam iz akademije obiju neke prostorije, uzmem vam neku opremu. Ja sam to iz prve ruke gde su neki moji ili prijatelji ili roditelje te dece. Kažu koliko je u Njujorku generalno porastao procenat kriminala, pogotovo u gradu. Tako da ja na ličnom nivou sam se uverio da to nije kako je bilo,
I, ovaj, i to je ono, to je jedno stvari što mi je onako zasmetalo generalno u Americi u posljednje vreme. Pored toga, ali ima neka stvar još koja se promenila pre i posle korone u Njujorku, u Americi? Pa, sve je prividno isto, ali generalno ništa nije isto. Jer ja se sećam kada sam bio u Njujorku, ja sam ostao tada ovaj, u Americi, nisam se vraćao za Srbiju. Sećam se grada ovaj, Manhattana u to vreme koji je stvarno izgledao kao Ghost Town u filmu Batmana, gde nije bilo nikoga na ulici, ali apsolutno nikoga, ovaj, gde onako vi vidite te ogromne zgrade, gde vi vidite te široke ulice, velike parkove i nema ništa. Znači, stvarno izgledalo je zastrašujuće. I onda tek tad uvidite koliko u stvari ljudi čine ovaj, taj grad posebnim. A onda dosta se stvari promenilo što se finansijski stvari tiče, što se tiče ovaj, generalno života tamo, gde Amerika u tih možda nekih godina i po dana strašno mnogo upumpavala novca u generalnu ekonomiju. Vi ste mogli u tih nekih možda prvih 12 meseci, u zavisnosti u kom stateu živite, mogli ste dobijete federalnu pomoć i još pomoć stata koji možda na nedeljnom nivou je izlazilo između, mislim, 1200 ili 1500 dolara nedeljno da ne radite. Znači da sedite kući i da dobijete pomoć, pa sad ako ti imaš ili devojku ili ženu, verenicu, vas dvoje ne radite, vi imate na nedeljnom nivou skoro 3000 dolara. I to je ono što je ovaj, ekonomiju dosta urušilo. Tada su ljudi trošili mnogo novca na sve i svašta. Kada se prestalo sa tim pomoćima, ovaj, samim tim što su ljudi kupovali mnogo, cene ovaj, išla gore, znači inflacija je porasla, prestale su državne pomoći, ovaj, neki su ljudi izgubili poslove, sada dosta gube poslove u IT industriji, i onako sada se polako osjeća ovaj, kriza i ono što je mi moj prvi šef rekao da krize dolaze na 10-15 godina i nemoj da dozvoliš sebi da budeš u tom nekom srednjem nivou gdje ćeš dobiti otkaz. Ti si srećno poslušala savjet svog šefa, tako da radio si najbolje što si znao i eto danas je tu gde si. Pa tako je. Ovaj, savete ljudi bolji od sebe uvek treba ovaj, saslušati i iskoristiti, tako da ja sam ovaj, nastavio da radim ono prvo što volim, jer sam u fudbalu ovaj, ceo život i stvarno to volim, a na kraju krajeva i to najbolje znam. Tako da ovaj, sada kad pogledam iza sebe, ovaj, u tom nekom periodu 7-8 godina koliko sam ja i igrača i igračica ovaj, izbacio i izveo na taj neki put i ne samo da kažemo college, bilo je tu nekih i profesionalnih koji su nastavili ovaj, ozbiljniju neku karijeru, nego čisto životno. Sretnete se u nekom shopping centru i vidite to dete koje ste trenirali kad je imalo 7 godina, sada to ima 22 godine, pa vam se javi, pa popričate, vidite da je to odrastao čovek koji je ovaj, sada već u nekom ozbiljnom životnom periodu, tako da onda vam bude drago i znate da ste uradili neku pravu stvar. Akademija gde sada radiš je sklopila neki ugovor sa Capelli Sportom, je li tako? Tako je, to je, kažem, kada se ovaj, jedna vrata zatvore, neka druga se otvore u Americi. Ovaj, ja sam neke stvari ovaj, u posljednje vreme započeo, nove, i neke nove stvari se otvaraju. Moja akademija je krenula da sarađuje sa najbrže rastućom kompanijom što se tiče sportske opreme u Americi, Capelli Sportom. Samim tim što je on najbrže rastući, generalno je usredsređen na fudbal. Novi turniri se otvaraju gde mi možemo da prisustvujemo. Generalno moja akademija će se ovaj, praviti saradnju sa nekim drugim akademijama, gde je neki plan do 2025. da nekih 5 akademija spojimo u jednu koja će davati najbolje igrače, 2 igrača iz moje akademije, 2 igrača iz tih, i onda će praviti taj neki super tim gde će na čelu ovaj, to
toga biti vlasnik Cappelli Sporta. Kakvi su planovi Cappellija sa tvojim akademijom? Pa Cappelli i njegova kompanija je uključena u jedan proces koji se zove Amerika 2026, gde je Amerika napravila cilj, postavila sebi cilj osvajanje svetskog prvenstva. To onako zvuči možda i preambiciozno, ali oni su taj proces krenuli još 2016. godine kada se nisu plasirali na svetsko prvenstvo u Rusiju i oni su odustali od jednog sistema koji je forsirao Klinsmann i napravili su novi sistem koji se zove Recognize and Send, znači da se prepoznaju talenti u mlađim kategorijama i da se odmah šalju za Evropu. Pre je bilo da se ti talenti treniraju u Americi, međutim, fudbal u Americi je peti ili šesti najpopularniji sport. Samim tim, kada je neko peti ili šesti, vi dobijate neki peti ili šesti ešalon talentovane dece. Znači, oni prvo idu na američki fudbal, na košarku, na bejsbol, na hokej i vi onda dobijate neki peti ešalon talenta, da kažem, ugrubo u tim nekim mlađim periodima. Samim tim neka deca što su jako talentovana, oni nemaju priliku da igraju sa tim nekim najboljim igračima. Šta je onda bio plan, to jest i dalje plan i cilj, da se ta deca najtalentovanija prepoznaju, gdje mi studiozno radimo njihovom, zapisujemo sve, znači to je velika baza podataka gdje se zapisuju sve o toj deci, koliko su visoka, teška, koje mnogo migraju, šta vole da jedu, odakle su, koje su im prednosti, koji su im mane, koliko su im otprilike visoki roditelji. I onda na osnovu te neke baze podataka postoji jedan softver koji je uzet iz NBA-a, gde taj softver bira, da kažem, ugrubo 100 najtalentovanije dece. Gde se onda oni idu na te neke posebne, to su zovu showcase-ovi, gde onda treneri dolaze i kažemo je ovaj mali je talentovan, ovaj mali nije talentovan i onda se šalju gde Amerikanci imaju neke dogovore sa Nemačkim fudbalskim savezom, sa Španskim fudbalskim savezom, sa Engleskim fudbalskim savezom, gde šalju te neke mlade talente rano tamo. Jedan od njih je Kristijan Pulišić, koji je isto tako mlad. On je baš bio na istočnoj obali gde je blizu moje akademije. Nisam ja radio s njim i nisam ja bio taj koji je njega prepoznao, sam ja tad još i dalje bio na početku, ali on je jedan iz tog programa koji je poslat rano da se razvija u Evropi. Ima sada i Reina koji je u Borussia Dortmund, ima i sino Đorža V, ima i Adams koji je sada u Licu, tako da Amerika je sada na svetskom prvenstvu bila najmlađi tim na prvenstvu, gde su oni pravili tu neku bazu svojih igrača da se da dobiju iskustvo, jer je sljedeće svetsko prvenstvo u Americi, znači 2026. je u Americi, Meksiku i Kanadi. I oni hoće tim sistemom gde najbolju decu šalju mlade u Evropu da igraju sa najboljom decom u Nemačkoj, Španiji i Engleskoj i da ih onda povuku za svoje nacionalne timove. Tako da preko Cappellija ja sam uključen u taj program gde, eto, biramo tu najtalentovaniju decu, pa vidjet ćemo njihov krajnji rezultat. Sada su stigli do osmine finala kao najmlađa ekipa. Ja kažem da je njihov možda neki realan nivo, neko četvrt finale, ali uz malo sreće videli smo i Hrvatsku i Maroko ovo svetsko prvenstvo gdje su stigli i do polufinala, tako da nikad se ne zna. Saradnja sa Cappellijom ide u dosta lepom smeru u Americi i ja sam onako uspostavio ne samo poslovne odnose, već i da kažemo neki prijateljski odnose sa vlasnikom te kompanije, koji sam ja onda uvideo da on nije samo vlasnik sportske opreme, nego je on vlasnik jedne veće biznis grupe.
I on je iz Libana, ali je Amerikanac i iz nekog razloga jako ceni našu zemlju, jako ceni Srbiju, jako ceni naše ljude. I u toj nekoj šali uvek kažem kako ću ja da ga dovedem u Srbiju, kako će on investirati. I ne znajući da je on već sponsor TSC-a, on je tehnički sponsor TSC-a u opremi, međutim ja sada sam u pregovorima sa njim da napravimo neku možda veću saradnju u Srbiji, gde on neće samo biti uključen u te neke tehničke sponzorske ugovore, gde on nekim svojim znanjem i nekim svojim kvalitetom i nekim svojim, što se kaže, know-how stvarima može da pomogne našem sportu. Tako da krenuli smo u tu neku intenzivnu sada logistiku, da vidimo šta mi tu možemo kao država Srbija da uradimo i pomognemo, a šta on može da ponudi kao neki investitor iz Amerike. Tim nekim koracima sam ja došao i do neke veze sa nevladinim udruženjem srpsko-američkih odnosa, to jest Kongresa srpsko-američkog odnosa, koji pokušava da spaja naše uspešne ljude sa Amerikom. Znači, imamo saradnju i sa američkom ambasadom i sa USAID-om, gde je ta bila neka jednosmerna saradnja naših ljudi ka Americi. Ja sam krenuo malo da se bavim tim i pokušavam da ta saradnja ne bude samo jednosmerna, nego da bude dvosmerna, gde mi možemo da pomognemo i Amerikancima koji su zainteresovani za naše tržište, da ih uputimo na prave adrese i na neke prave projekte, gde će i država Srbija imati koristi, a sami tim i ljudi iz Amerike, jer na kraju krajeva ide i nam u prilog da donesemo kapital iz najrazvijenije zemlje na svetu. Stefane, hvala što si bio gost moj Amerika podcasta. Hvala još jednom puno na pozivu i nadam se da je bilo zanimljivo gledaocima kao što je bilo zanimljivo meni u razgovoru sa tobom. Verujem da će biti. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao!